Jej! Da! Oba! Hej, Jason, želiš li da jedemo? Hajde da jedemo voće. Hajde, idemo! Okej. Idemo! Uuu. Ojej! Okej, idemo! Idemo, nastavi, ajde! Ostani! Oh, no! Auć! Hej, voće! Hajde! Jej! Želiš i da jedeš? Da. Jason, ja ću da jedem! Stani! Zašto? Da li si oprao ruke? O ne, ček da vidim. O ne, moram da operem ruke. A ja ću da jedem voće. Stani! Da li si ti oprao ruke? Čekaj da proverim. Ok, Jason, idemo u kupatilo da operemo ruke. Okej. Idemo, ajde. Ok, Jason, idemo da operemo ruke. Okej. Mogu li da operem ja prvi? Da, može, evo ga sapun. Okej, dodaj mi sapun. Hvala. Sada je na mene red. Pranje ruku je super. Ok, Jason, sada kad imamo sapun u rukama, šta nam još fali? Voda. Tako je. Hajde da operem ruke sa vodom. Čiste su mi ruke. Sada jedimo. Jabuke. Ukusno. Požuri, Alex. Ok, ja perem ruke. Moje ruke su sada čiste. Idem i ja da jedem. I ja ću isto jesti. Volim voće. I ja isto. I volim čiste ruke. Ja takođe. O ne, Alex kašlje. Šta ti je? O, hej, Jason, daj mi svoju ruku. Alex kašlje. Jason, daj mi svoju ruku. Ne. Daj mi ruku. Hej, Jason. Stani, Alex. Šta se dešava, Jason? Zašto mi želiš da mi daš ruku? Kašljao si u ruke i ja mogu da se razbolim. Upravo si, Jason. Sada moraš da opereš ruke. Okej, opraću ruke. Okej, idemo. Okej. Okej, Alex, operi ruke. Okej, društvo, sada ću da operem svoje ruke. Pa, je li sada dobro? Alex, nije dobro, moraš da koristiš sapun i moraš dugo da ih pereš. Okej, ovaj put ću koristiti sapun. Okej, da vidim ruke. Pa, jesu li mi sada čiste ruke? Bravo, Alex, sada su ti čiste ruke. Da li sada mogu dobiti tvoju ruku? Da. Odlično!